Oho, Jess i Danny, tako se dobro krećete, super! Wow, vaša odeća menja boje. Sve je tako lepo i šareno. Ovo izgleda kao novi izazov. A znate šta? Hajde da počnemo. Dobrodošli, ovo je šarena hrana izazov. Počinjemo. Wow, kako veliki aparat sa žvakama. Tu su žvake svih boje duge. Treba što brže probati. Od koje boje da počnem? Da, to izgleda tako privlačno. Hoću da probam sve. Danny, ali počni ti. Nema problema. Rado ću probati žvaku. Počet ću od crvene. Dakle, pritiskam dugme. Vidi. Žvaka pada. I spušta se kod nas. Wow, kako je lepa. I ukusno. I balon je ekstra. Jess, sad ti. Dobro, a ja hoću zelenu žvaku, što više. Wow, vidi. Spuštaju mi se 3 žvake odjednom. Uzet ću ih. Wow, super. I balon je ispao tako lep. A Danny, sad opet ti. U stvari, hajde zajedno da pritisnemo. Odlična ideja, hajde. Wow, sad nam se spuštaju žvake svih boja. Wow, prelepo. A sad ću naduvati balon. Šarenije. Hoću ja da probam žvake različitih boja. Prvu, drugu, treću. Odletele. Nema veze. A sad ću napraviti balon. Baš je lep. Wow, drugari. Imate tako mnogo žvaka. Možete da kombinujete različite boje i ukuse. Probat ću naranđastu i crvenu. Jess, imaš plavu i ljubičastu? Možeš meni dati. Ok, izvoli. Hvala. Wow, drugari, baš vam se posrećilo. Takav aparat bih hteo svaki. Da, ja sam presrećna. Da, ja isto. Ideja. Treba mi tanjir i kukuruzna zrna. Odlično. Stavit ću ovdje par žvaka. Pokrit ću poklopcem i malo ugreti. Da, odlično mi ide. Gledajte, napravio sam šarene kokice. Izgledaju prelepo. I ukus je ekstra. Jess, šta radiš? Da li si uzela sve žvake iz aparata sebi? Ali to su bile zajedničke žvake, to nije fair. Ja sam ih prva uzela, znači da su moje? Jess, to zaista nije fair. Trebala si da ostaviš meni. U stvari, i kokice su super. Šta to radi Ben? Oho, igra novu igricu od Multidom Multidosort. A možeš i ti. Instaliraj igricu u Apple Store-u ili Google Play-u, a bit će jako zabavno. Wow! Danny i Jess, samo pogledajte, to je šarena kola. Izgleda mnogo lepo. Sigurna sam da jedva čekate da je probate. Danny, vidi, ova slamka ide ovdje, a zatim tu. Tu je čvor od slamčica. I ako popiješ kroz ovu slamku, dobit ćeš crvenu kolu. Da, upravo si, Jess. Crvena kola. Tako ukusna. Hoću i ja da nađem odgovarajuću slamku. Probat ću ovu. Da, pogodila sam. Dobila sam ljubičastu kolu. Prelepa je. Oho, znači morate proći lavirint da bi našli odgovarajuću kolu. Super. Hajde, probajte svaki ukus. To izgleda jako lepo. Da, slažem se. I ukus je ekstra. Jess, vidi. Mogu piti kroz 2 slamke odjednom.
Tako se ukusi kombinuju i pretvaraju se u nešto mnogo ukusno. Da, Deni, upravo si. Tako je mnogo ukusno. Blago nama. Tako je lepo gledati kako kola curi kroz slamke. Odlično ste smislili to. Pa to je prava žurka. Neverovatno. Izgleda baš moćno. Ups. To je bilo jako zabavno. Šteta što nemamo više kole. Šta ste dobili ovog puta? Pa to su različite slatkiše sastavljene u obliku dugija. Treba brže probati sve. Odakle ćete početi, drugari? Meni se sviđa ova crvena bombona. Hoću da je probam. Wow, pa to je žvaka. Super! Hoću i ja da probam nešto. Počet ću od ljubičaste. Vidi kako je lepa. Baš je ukusna. A sad je moj red. Ja ću probati žute i zelene bombone. O, da. Prelepo. Ova traka je malo kisela, ali sviđa mi se. Šta je ovdje? Neki žuti prah. I to je baš kiselo. Jess, pomozi mi. Uzmi slatku lizalicu, bit će ti bolje. Bio si baš smešan. A šta ja da probam? Wow, kako lepa roza lizalica. Tako je slatka. Jao, drugari, imate toliko slatkiša. Blago vama. Možete stalno probati nešto novo. Ipak je sva šarena hrana jako ukusna. Ovaj žele delfin je također mnogo lijep. Oduševljena sam. A sad ću probati ovu bombonu. I ona je super. Žedna sam od svih ovih slatkiša. Popit ću fantu. Ups, izvinite. Poješću još Kit Kat. Sviđaju mi se crvene žele bombone. A meni zelene. Kisele su i slatki istovremeno. Super. A šta je ovo? Poki štapići. U roze čokoladi. To je prelepo, obožavam ih. Ja sam našao neku slamku. Unutra su žute kuglice. Pokušat ću da popijem mleko kroz nju. Wow, mleko je postalo sa ukusom banane. A ja sam našla tubu sa sirupom. Probat ću. Kako kiselo. Jess, je li sve u redu s tobom? Da, sve je super. Probala si nešto kiselo, jel da? Ćao svima, pogledajte šta je ovo. Instalirajte našu novu igricu Multidosor u Apple Store-u ili Google Playu. Igraj se zajedno sa nama, bit će zabavno.